Irena Stević, Insider. Gospodine Đuriću, ako možemo i vas da pitamo, možda možete da nam date odgovor, zbog čega se i dalje vodi pod oznakom tajnosti nabavka videonadzora za Zvečan 2012. godine, kada je na čelu kancelarije bio gospodin Aleksandar Vulin? Mislim da je to pitanje zakonskog određenja samog tog papira, ali pretpostavljam da postoji stručni od mene da daju odgovor na to pitanje iz nadležnih institucija koje se bave pravnim aspektima toga. Pa evo, mi smo pitali premijerku Brnabić, koja nam je rekla da je to osetljivo pitanje jer se tiče bezbednosti srpskog naroda u Zvečanu. Da li ste vi čuli za tu vrstu objašnjenja? U pitanju je stvar pravnog karaktera koja na neki način i definiše o čemu vezano za tu temu može, o čemu ne može da se govori. Evo još samo jedno pitanje. Čak i anketni odbor Skupštine Srbije izneo sumnje da su se upravo tajni poslovi koji se odvijaju na Kosovu koristili možda za izvlačenje novca iz budžeta Srbije pod izgovorom pomoći ugroženim Srbima na Kosovu. Da li je i šta je urađeno po pitanju bolje kontrole trošenja sredstava za Kosovo? Mislim da je rad naših pravosudnih institucija na kontroli zakonitosti rada svih naših institucija dragocen. Očekujem da bude i efikasan i smatram da to doprinosi kvalitetu našeg rada. Mislim da je veoma važno i da delujemo i da poslujemo transparentno. U instituciji koju trenutno vodim i predstavljam, mi to radimo i uvek ste dobrodošli. Ali nama i vi, ne odgovarate na pitanja i nećete da date intervju. Evo, da li znate da li su uopšte na kraju instalirane... Evo sad vam odgovaram iz pitanja i da. Uvek ste dobrodošli i vi i sve druge. Hvala kolege na tome. Da li možete još samo da nam kažete da li su uopšte instalirane te kamere na kraju u Zvečanu? Po mojim saznanjima, one jesu neke kamere, dakle neki bezbednostni sistem jeste bio instaliran, ali stvarno nisam stručan i nadležan za ta pitanja. Predlažem da pitate one koji jesu. Jeste tražili bar objašnjenje zašto je stavljena oznaka tajnosti? Hvala.